Jelena. A tu zato. Jelena. Trči! Ovako sam trčala po tebe sve vreme. Lažeš! Otpucala kartu. I vidi grčki restoran u sred Beča. Zamisli. Čudo što nije srpski. Čekaj, ne, moraju da vide outfit. Znači, da ne bude zabluda, nisu ovo Riri cipelice, to su Nike. Fake. Buvljak. Ja volim buvljak. Propustili ste gubljenje u busu. I žena nas je izvređala u busu. Nana i ja putujemo gore. Stigle smo. Ima i hleba od juče. To je hleb. Joj. Malo je star. Neka. A nije ti dobar lighting? O bože, znači morat ću reći odavde neku lampu da mi se stave. U slobodno vreme obilazimo ove lepe muzeje. Da. Šalimo se samo okolinu. Pantalona 1300, a ovaj blazer drugi je 2000 eura. Ta torba 3500 eura. Sad ću samo sekund. Ajde, proveri da li imaš tu sa sobom. 500, 1500, Pozajmim ti ja 500. imam 2,5. Treba mi 1000 za torbu još. Daću ti ja. Ne znam šta radim sad. Lana, kupit ćeš nešto? Sve. Voli se to. Pa da. Mene ne. Moje sve cipele se ovako okreću kući. I tvoje, jel da? Papica broj 1. Šta? Uleteo neki lik u vlog, random. Kad se meni jede suši, a Lani ne, onda se ovo desi. Mala donela si esej, pošto s ovim ne ide baš. Kompromis, pošto se Lani povraća od ovoga, ali sad je probala ovo, ne znam kako se zove, i ovo je se spriđa. Spring rollice. To voli, ali ne znam od šta je ovoga unutra, povraća. zato mi je fin. Da, ne znam šta, i voli ovaj sos slatko kiseli. Da. I hvala Bogu uzela je Buffett, znači... Ne gleda konobarica, pošto sam uzela samo ja, a ona se Uzela je čepi. Buffett i onda ona možda jede koliko hoće, ja, evo. A ti rolnice? A ja rolam. Sjeo 100 december. Koliko dugo je ovo trenirao, ovaj moment? Kad je čekao je ovo. Hoće da se proslavi. Odlete. Već sam slavan. Ko ti je devojka? Neka tu štrokava preko puta mene.
Lana, Imam još nešto za vas. Ode. šta je značila? Pogleda i ode. Da, budala. Nemo što mi ćemo bre ovo od kartona, plaćam 2 eura ovo. Šta mo? Marko, stavi ti svoj. Čekaj, ne. Pogrešna stavka. Marko, stavi ti svoj. Ein Moment. Ein Moment, Ovo meni bitte. odgovara. Čego vidje? Da li ovo Ona može bila biti bez više mučenja, čudno? jaja na glavu. Da li ovo može biti više čudno? Pa mene to bode. A kad imaš buđe u glavu, brate, ne može ti stane. Nije oprala kosu 5 dana, jebi ga, pa neće kroz kosu. Stvarno. Malo izgleda. Malo sam. Samo malo. Dan 3. Koji dan danas? 3. Subota. Duva vetar, pada kiša, sve je sjajno. Ispeglana kosa, kiša. Lana danas malo izgleda pristojnije. Gde smo? Ne znam, Lana, gde smo. Stigla treća. Sreća. Otišli smo po Dejanu na glavnu autobusku. A ona nije stigla tamo. Ona je stizala na drugu stanicu. Autobusku stanicu. A mi smo stizale na tu prvu. Sa drugog kraja grada smo onda mi otišli po Dejanu. I evo sad smo... Ali čekala nas je cijelih A ko je tu sad kriv? 13 minuta ti si kriva. Što nisi pitala tetu gde stižeš. Da. I onda nam je čika iz Bobby Toursa rekao. Iz Bobby Toursa lik je rekao... Gde idemo, Debo i Ružan Janković. Ali dobar. Udarila me. Srbiju Beč! Srbiju Beč, da. Nikola, aj za vlog i mojega. Nemam sos. Šteta. Bebe. Ćao. Šta ima? Ništa. Čekamo Lanu da papica. Sosu. Eno je to. Da papica i onda palimo. A ne znam gde, zato što bi mi ikada imali plan. Srbiju Beču. Mala, to ćemo zajedno da papicamo. Ne može. Ne može? Što? To je moje. A Marko će se prvi Ja sam učepiti. sebična. Kad je hrana u pitanju. Samo to? Da. Outfit danas. Stvarno ovo radim. Evo ova pesma što stalno slušamo, It's gonna be lit tonight. Dua Lipa.
Deca. Kineza. Nećemo. Nema mesta za deku. I- Taj vlog treba baka i deda da nam gledaju. Sinoć je bilo lit, što bi rekla Dua Lipa. It was lit. That way. That way. That way. O, da li smo to videli Debo od Jelena? A nije bio debel skoro. Ajmo sad na Dejane. se proslaviti na vašem vlogu. Ribe, ja sam slobodan. Zovite. Aj, I meni uopšte nije žao što je slobodan. Marko, ostao si sam. Šta sad? Hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we To stavi u vlogu sve. Opet ulazimo? Ne! Poj. Nemoj da zaspaš, Kruniću. Bićeš u vlogu. Kako je sad srećan. Nema veze, bitno da si ti dobila, mala. Sad budi srećna i jedi. Da kijaš, kaži Ne pričam s tvojim ustima. neš kinut. Pobeđujemo. Naravno. Oni izbaci uvek Nikoli, ovo je strašno. Male su umorne. Sutra putujemo nazad. Spavkanje. Dejana, stvarno si tako jadna da si ukrala ovo. To Nikola, pobedio si. Nikola, pobedio si. Kupiš jedne, dobiješ. Kupiš jedne, dobiješ dve. Dobra ponuda. Ja. Ljastava. Kupiš Chanel, dobiješ mjau mjau. Mjau, mjau, ninja kornjača. Gde sad idemo? Idemo kupovina. Tražimo glutame. Tako je. I pijemo vrilu kafu. Prilu kafu. Jel dobra kafa? Malo je mokra. malo je mokra. Srbin u Beču, Maki. Maki, pridružit ćeš nam se? Jesi rešio šta si imao da rešiš? Jesam, što mi prozir Mi pijemo kafidžon. Diabetes. Da mi Kaže cipale za Ajmo. maturu, a mi tražimo plavi paradajz. Eno ih Srbi u Beču. Pronašli. Destinacije. Kupovina.
Realno. Koliko dobro. Ova je bolja. Pogledaj. Možda. Realno, zašto ovo ne uzmemo? Ne znam. Ja ću ovo uzeti. Pa uzmi. Jer je jako dobro. Ja sam kupila ovaj tu. Imam previše crnih stvari. A bukvalno imaš previše crnih stvari. Ali pogledaj. Ali... Majko, mislim pogledaj. Nešto osim te igrice. Nije oduševljen, zašto? Santa Cruz. Ovo je jako dobro. Ovo je jako zajedno. Srbi u Ovo je jako Beču. dobro i treba imati. Maki. Nisam sigurna da to tako ide, Maki. Ide Boga. Opa. Maki, ako pukneš, gotovo je. Opa. Moraš polako. Nećemo. A idemo dok smo još čitavi. Do you have this in 40 or 39 maybe? Priključuje nam se mala Lana. Eno je. Gde si mala? Jeste obavili shopping? Pa ne još skroz. Ja sam privatni nosač njihovih kesa. Evo ti još jedna. Evo još jedna. Eh. Šalim se, to sam sve ja pokvala, nego mi one pomažu samo. Život je nekad težak. Lana, pazi gde ćeš ti. Šta si ti brineš za moje stvari?